Andrija Jorgić sa nama danas u prilistavanju, direktor časopisa Borba. Dobro jutro, hvala što ste tu. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Irina, dobro jutro. Tema broj 1, protesti širom Srbije, politika protiv Rio Tinta i zagađenje. Politika na naslovnoj strani o ovom protestu, kad blokada puteva ugrozi slobodu kretanja, u kršenje zakona ušao sam apsolutno svesno kako bih zajedno sa narodom sprečio znatno veću nepravdu, kaže za politiku Savo Manojlović, jedan od organizatora subotnjeg protesta. Imali smo prilike da vidimo svašta na ovim protestima. Kako ste vi vidjeli ovaj protest? Da vam kažem, protesta generalno ne treba ni svi da se slažemo. Njih i treba da bude. Mi ne treba svi da budemo istomišljenici. Naravno bi došli do nekog boljeg rešenja. I ovo je demokratska zemlja, jel? Tako je, definitivno. Pa to je i pokazano. A hoću da vam kažem da način na koji se protestovalo, da vi izlazite da ovde zagrađujete, odnosno blokirate glavne saobraćajnice po Beogradu, verovatno i po drugim gradovima će se to dešavati i tako dalje, bar ima pretnje za to, to je najmanje da kažem vam pameti. Drugo, ugrožavate i sebe i bezbednost oni koji ste izdali na ulicu, a pre toga preduslov je da se prijavi skup. Vi niste prijavili skup, neko mora da snosi odgovornost za to. Kad vi prijavite skup, i ako vam se odobri ili vam se ne odobri, vi stanete na čelu kolone, imate odgovornost. Prema tome, ono što je urađeno, na kraju se to dobro i završilo, da nije bilo nekih većih posledica, da nije došli do sukoba građana, jer ja mislim da se išlo namerno na to, i da po tim izgovorom za borbu protiv ekologije, odnosno za ekologiju, to je neka nova priča, mislim da je to neka nova kolona koja se formira na političkoj sceni, da će oni da se za par meseci opredele da izađu na izbore i da je to, ovo što sam rekao, jedna od kolona koja verovatno misli da može da napravi iznenađenje pod tim imenom borba za ekologiju. A da li su smeli da se pojave batinaši sa motkama? Pa da vam kažem, ja čuo sam za to, ali mi dalje ne znamo ko je angažovao te batinaše. Jedni pričaju da je sa jedne strane, drugi da je sa druge strane. Mislim da je sve to izazvala prvo akcija onog huligana koji se popeo na bager, da na onaj način prebija jednog radnika, jednog bageristu koji je tu da teo da prođe, da proveze bagera, da ima pravo da vozi ulicama, ali tako? Evo vi me ispravite ako grešim. Ne, svakako jer... I na onaj način prebijati pred TV kamerama čoveka, mislim, to je, evo sad čujem da mu se bore za oko, da ima teške telesne povrede. Da, bore se za oko, je upravo u opasno nastavlja se najstrašniji specijalni rat protiv Srbije, Đilasovsko zlo, batinaši zaposlen u firmi Čumeta i Kelmendije, između ostalog o čoveku koji se radi, između ostalog vidimo da je bio i maskiran i kako se ponašao, nasilje na, ajde kažemo upravo to, i sam predsjednik je rekao, prvo je protivzakonito, protivustavno, niko nije prijavio te proteste, a druga stvar, vi kada blokirate saobraćajnice, dobro znamo kako se u tim evropskim zemljama i u tom demokratskom društvu na što se oni i pozivaju se ponašaju, pogotovo policajci, mislim ono iz te specijalne jedinice, kako se ophode prema demonstrantima. A tada je u redu. Nije ni slučajno izabrano baš da bude taj dan u 14 časova. Zašto to nisu radili u 12 ili u 11 ili sutradan? Znali su da se organizuje ovde u Beogradu i obeležavanje 13 godina postojanja Srpske napredne stranke i da jednostavno to baš išlo ka tome da se namerno izazove incident. Hoću da kažem, sve je prošlo ipak toliko dobro da nije bilo nekih većih akcija i onda naravno imate i reakciju na svaku akciju. A da li može to, ajde kažemo na neki način, i odgovor i protest, obzirom da se predsjednik u četvrtak pratio iz Sočije i vidimo kako je prošao sa predsjednikom Rusije i odmah, kad god se predsjednik vratio iz Rusije ili kad god imao sastanke na tom nekom višem nivou, jednostavno uvek se reflektuje taj neki protest, neki bunt, a razlog je konkretno sad u ovom slučaju, ajde kažem, usvajanje tog zakona koje oni smatraju nelegitimnim i otimanjem, kako kažu, zemlju, kuću i sve ostalo. A postoje i drugi načini. I naravno da ovo što ste rekli, da upravo taj povratak predsjednika iz Sočija je jedan od elemenata koji su oni koristili. Sve se to radi organizovano, ništa to nije slučajno. Moglo i da se sačeka, zašto se nije urađeno za 7 dana, za 10 dana. Drugo, protesti treba da se izražavaju na neki drugi način.
civilizovan. Izađete na trg, izađete negde na ušće. Ima tih mesta... Ali ušće nikako ne žele. Oni jednostavno, ja se izvinjavam, ali uvijek je ili centar grada, skupština, dole gde je vlada Srbije, gde su saobraćajnice. Uglavnom, gde su te infrastrukture, dovoljno je da bude i stotinak ljudi. Ako vi blokirate, jednostavno ne može da funkcioniše život, ne može da funkcioniše saobraćaj. A i nikada nisu hteli da prihvati, izvolite, idimo na ušće, pa protestujemo, iznosimo svoje mišljenje, opet kažem, to je legitimno i pa to je upravo zato što želi da se nalaze u fokusu, da budu negde u centru pažnje. Ako njih izađe, i sami znate sada, nećemo da se ciframo koliko ih je bilo i tako dalje, ali taj manji broj građana koji se okupio, oni moraju na neki način da skrenu pažnju. Maltene svako večer su gore negde oko 19 časova blokirali Takovsku ulicu. Znači, meni uskraćuju pravo da se ja krećem. Ima, ono što sam rekao, postoji drugi način da vi izrazite svoje nezadovoljstvo. A drugo, ja sam za to. Pa valjda ima i neki dobri stvari koje su radila. Nemoguće je da ništa što je urađeno za ovih 10 godina ne valja. To je, kako vam kažem, nemoguće. Pogledajte koliko smo izgradili puteva. Koliko se, pa čak evo da se vratimo na Soči i na cenu gasa. Pa sad upoređuje, kaže, Kina ima jeftini gas nego Srbija ili Nemačka. Pa znate vi koju količinu Kina koristi gas? Mi smo postigli izvanrednu cenu, naravno to je nekog ograničenog karaktera, ali i za 6 meseci ići se u nove pregovore, nova neka cena, možda će biti i povoljnija od 270. Što vam kažem, treba nekad i pozdraviti ono što valja, ono što se uradi. Pa neće te puteve neko danas, sutra da nosi sa sobom. I putev, infrastrukturu, da pričamo sad o bolnicama, pošto je pandemija u toku, da se izgradili smo dve i sad je na pragu i ova treća COVID bolnica, radi se gore bolnica u Tiršovoj, pa mislim Višegradska, toliko toga je urađeno. Dedinje je dva, mislim između ostalo, evo i klinički centar se privodi kraju, između ostalo, koji je stajao i zjapio, da kažemo, prazan. Pa upravo to, ok, ima verovatno i neke stvari koje se nekome ne sviđaju. Mi smo sad došli u situaciju 21. vek da mi pričamo da li nam je metro potreban ili nepotreban. Pa 50 godina čekamo na nešto, čekamo na neki prvi projekat, na neku prvu stanicu. To je neverovatno da smo mi došli u situaciju, sad neko postavlja pitanje da li treba da budu u Makišu, toliko smo imali tribina, toliko je bilo godina iza nas. Pa čak i godina kad su se neki pitali, pa zašto onda nisu rešavali to? Na neki bolji način. A zašto? Šta vi mislite? S obzirom da, eto, u ovo današnje vreme, šta god da je ova vlada uradila i država po pitanju glavnih infrastrukturnih projekata, koji znamo u načelu da su postojali kao najava, i ne znam, eto, o Beogradskom metrovu pričalo se već 50 godina unazad, imali su prilike i niko se nije uhvatio u koštac da rešava ta goruća pitanja što se tiče glavnog grada i što se tiče generalno države Srbije. Pa da vam kažem, niko nije imao volje. Svi oni, da kažem, u proteklom nekom periodu kad dođu na vlast, računaju da neće biti dugo na vlasti i onda ajde za to neko kratko vreme da uradimo mi nešto što može da se odradi na brzo. Tako je. Ovo je nešto dugoročno, ovo će ostati projekti i za narednih 10-15 godina da ima šta čovek da uradi i da poče od, ajde kažem, stvarno nam je taj metro više nego neophodan. Neophodan, ponaslušan slep što bi rekao nam. Drugo, ako to ide prema Makišu, pa naravno i da i Beograd negde mora da se širi. Vidite da više nema mogućnosti, evo i Novi Beograd je potpuno, izašli smo gore na ledine, spojili smo se sa Sočinom. Ne može na ovu stranu. Pa naravno da neka infrastruktura treba i da prati neku novu gradnju. To su normalne stvari. Ja ne vidim tu ništa nenormalno. Međutim, znate kad ste kontraš? Samo vam je bitno dakle dolazi ideja i ko to radi. Radi Irina, to ne valja. A nisu vas ni saslušali, niti su želeli da učestvuju. Jednostavno, kad je ideja vaša, ona u startu ne valja, to se odbacuje i onda imamo situaciju koju imamo. Dobro, da li imamo situaciju upravo toga kad spominjete kontraš? Milutin Mrkonjić je preminuo u subotu, Boris Tadić, Čedomir Jovanović i Biljana Stepanović su se oprostili na društvenim mrežama, međutim, ta mržnja koja je preuzela taj javni prostor je, ja nemam reći kako, na koji način da se izrazim, kako su izvređali i Čedu i Tadića, samo zato što su, eto, kao dostojanstveno se oprostili od Milutina Mrkonjića. Mislim, uvek ide ono o pokojniku, sve najlepše. Međutim, Mrka je bio ipak i neko ko je nešto uradio i za ovu zemlju, i za svoju partiju,
i ostaje, ajde da kažem, jedan od retkih koji su ostali dosledni onome, on je bio Miloševićev čovek, kako je bio uz njega, tako je na kraju ostao uz njega, jedan od retkih. I mislim da tu treba odati i poštovanje i da se setimo 99. godine posle onog bombardovanja, na koji način je Mrka sa svojom energijom, da kažem, ubrzao neke radove, pa nam je bilo svima pomalo i smešno kad se pojavi negde i onda tako u tom neposrednom kontaktu sa radnicima. A baš onako brzinskim, čak i ti građevinski inženjeri nisu znali na koji način... Pa čak mnoge mostove, mnoge te neke deonice i dan danas koristimo, eto, posle 22 godine koristimo upravo ono što je negde, ajde da kažem, Mrkonjić inicirao. Tako da, kad dođe tako nešto od nekog opozicionara, on im odmah lupa etiketu. A taj kulturni dijalog, taj diskurs jednostavno koji se i dalje odražava, da li je moguće da, eto, ajde kažemo, ako je neko bio protivnik SPS-a, to je bio taj Čedomir Jovanović, to svi dobro znamo, i taj Boris Tadić, i opet su se iz poštovanja oprostili na neki način od počasnog predsjednika, odnosno nije predsjednik, ali doživotni, i da kažemo na neki način SPS-a Milutin Mrkonjića, kako sprečiti taj govor mržnje koji se to odražava i na društvenim mrežama? Pa i sami ste spomenuli dijalog. On nam je neophodan. Neophodan je da ga vodimo i na TV ekranima, da ga vodimo i na društvenim mrežama. Ali lako je sakriti se na društvenim mrežama iza nekog lažnog imena, nekog nadimka i pustati razne tweetove ili, ne znam, na Instagramu. Moći da vam kažem da nam nedostaju živi razgovori, viđenja i da jednostavno moramo da budemo ljudi, pre svega. Sjetite se samo na početku pandemije, kako smo svi bili jedinstveni. Koliko nam je malo trebalo kad smo ugroženi, koliko nama u stvari malo treba da se probudimo i da damo jedni drugima da pomognemo. Mi smo ljudi koji volimo da pomognemo. Čekali smo strpljivo u redovima, ali bilo tako. Niko nikog nije preskakao u redu. Bili smo, da kažemo, društveno odgovorni. Nosili smo starijima, zvonili smo na vrata, nosili smo starijima, pitali smo šta treba, pošto smo mi bili najuskraćeniji za kretanje slobodno. Mislim da to čuči negde u nama, da moramo više da pričamo, da se manemo ove dnevne politike. Znači, ono što je dobro, treba reći da je dobro, ono što ne valja, ne treba izlaziti na ulice i praviti demonstracije na ovaj način, blokirati saobraćajnice, nego izraziti nešto, neko nezadovoljstvo, obratiti se pisanim putem, postoje institucije, isto je pravna država. I jednostavno na taj način da date doprinos da bi danas sutra bilo bolje. Ne da vi radite na tome, da vi dođete na vlast. Ne, vi kad dođete na vlast, vi ćete da uradite bolje. Dajte vi sada, dok niste na vlast, budite odgovorni, pa što kaže, učestvujte u tome, ako volite Srbiju, ako volite Beograd, i na kraju krajeva da budemo ono što i zaslužujemo, srpska metropola. No, to je lepo kako vi pričate, ali vidimo šta se u realnosti dešava, jer eto, ako krenemo samo par nedelja unazad i sa muralom Ratka Mladića i svakodnevna ta dešavanja i već je to deljenje dve Srbije, jedna Srbija i druga Srbija. Pa da li je neko od njih? Definitivno je, naravno da je podeljeno, da ima oni koji su pristalice Ratka Mladića, oni koji to nisu. Znači, počeo od toga. Ali hoću da vam kažem, kad pogledate u kompletnom našem okruženju, da ne idemo dalje, ipak mi pokazujemo visok stepen demokratije. Kod nas možete slobodno da izrazite i nezadovoljstvo, a možete da izrazite i zadovoljstvo. Ali imate negde to u okruženju. Ko još može da uzme da jedan mural, da gađa jajima, da gađa farbom i tako dalje? Otiđite u Sarajevo, otiđite u Zagreb i pokušajte da uradite nešto slično. Verujte mi, da vam ne kažem kako bi prošli. Ali ono što je najbitnije u svemu, mi moramo da budemo društveno odgovorni, mi moramo da imamo ovaj dijalog, mi moramo da se ponašamo da je normalno i civilizovano. Mi živimo u 21. veku. Mi imamo Zvezdu i Partizan. Ja sam uvek za to, da treba da pripadamo negde. Ali na Zvezdu i Partizan dodao bi reprezentaciju, koja je sada napravila najveći uspeh u proteklih 10 godina. Plasirali smo se na svetsko prvenstvo, i to na koji način? Pa mi moramo da se okupimo oko nečega ako mislimo da idemo dalje i da idemo bolje. Prema tome, ja, ovo što ste rekli, dijalog je neophodan i ja mislim da ima prostora za to, bez obzira što se mnogi ponašaju tako kako se ponašaju, i da treba češće da se viđamo, da treba praviti tribine. Naravno, na neke tribine oni drugi neće doći, a to je samo iz razloga što su fokusirani
na osvajanje vlasti. I ono što sam spomenuo, nisam slučajno spomenuo da je ovaj izlazak i blokiranje saobraćajnica, verujte mi, to se formira neka nova kolona koja će izaći na izbore, ne znam sa kakvim programom, nije ni bitno, ali na ovaj način, i ovo im je bilo, ajde da kažem, možda i neka kampanja predizborna, a to ćemo vrlo brzo saznati. Dobro, s obzirom da je ostalo 5 mjeseci, vidjet ćemo kako će kampanja biti, jer eto, ajde kažemo da taj deo opozicije je izneo stav da će izaći, ali vidimo da i dalje nemaju zvaničnog, ajde da kažemo, kandidata za predsjednika Srbije, s obzirom da se bira i predsjednik, jednostavno kao da nisu jedinstveni i nekako svi različito reaguju i jednostavno nemaju neki jedinstven stav, jer eto, ako se vratimo koliko 2000. godine kada je bio 5. oktober, taj 19 stranaka je bilo objedinjeno u jednu, a to je bilo tada rušenje Slobodana Miloševića i tog poretka u tom smislu. Pa da vam kažem, i onda oni nisu bili jedinstveni. Drugo, oni bi se okupili oko crnog đavola samo da skinu neko sa vlasti. Mislim da to ne treba da bude fokus. Oni treba nekim programom da izađu i da programom motivišu građane, prvo da ih motivišu da izađu na izbore, a onda da glasaju za njih. Ja bih se samo vratio još jednom i na molbu patrijarha Porfirija. Pa vidite, kako je maltene stavljen na stup srama preko ovih twitteraša i sličnih. To su, eto, to su neke naše vrednosti koje, ajde da ne iznosim sve što su pisali o patrijarhu, da jednostavno, ne znam šta da im damo, kakav uticaj, kakav predlog, da bi se neko odozvao pameti i izašao da priča normalno, da nema nekih tenzija, okej, da se poslažemo, pa ne treba svi da se slažemo, pa niko mene u firmi se ne slažemo svi, pa i vi se ne slažete svi ovdje, svako ima svoje mišljenje. Počeo od ovih vakcina. To je legitimno. To je legitimno. Na kako da vam kažem, to nije razlog da se mi sad ovde, da se potučemo, da se potučemo, da se fizički obračunavamo. Treba idejama da se, kao u šaku, malo ko smo spominjali šak, da se nadmudrujemo. Pa što kaže na kraju krajeva, neko nekom i da mat, neko privremeno preda partiju, a postoji remi, a možda i pobedite nekada, ali morate mnogo pametnije da radite i morate da imate definitivno projekte, ideje koje ćete da plasirate svojim potencijalnim biračima. Isto, naravno, tema broj jedan je između ostalog bila i energetska kriza i poseta predsjednika Soči u sastanak sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom, a danas u Politici intervju dr. Janez Kopač, direktor sekretarijata energetske zajednice, koji kaže nijedan kupac ruskog gasa nema povoljniju cenu od Srbije i kaže očekujem da će trenutno neverovatno visoke cene gasa na tržištu do aprila pasti, ali je nemoguće predvidjeti na koji nivo i šta to znači za budući dogovor za Srbiju posle aprila. Ipak ovaj sastanak je bio izuzetno značajan za našu zemlju i mnogi lideri su čekali i voleli da budu tako na mestu predsjednika Srbije u tom trenutku. Slažem se u potpunosti sa vama. I on je doneo veliki rezultat. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić se izborio i svojom politikom, ali nije se izborio trenutnom politikom. Mi godinama gajimo sa Rusijom ozbiljne odnose i on lične odnose sa predsjednikom Putinom. Nismo uveli sankcije, nismo radili mnogo toga. Čak kad se pojavio u Sočiju, on se obratio na rusko. Na taj način ukazao čast i počast predsjedniku Putinu. Hoću da vam kažem, naša spoljna politika je definitivno više nego dobra. I ovo što smo uradili vezano za gas, spasili smo i mnoge firme. Znate da se mnogim firmama spremao katanac. Već su razmišljali ukoliko dođe do promene cene, šta ćemo sa zaposlenim. Onda pričamo da imamo zaposlene van. Izborili smo se za ovo, jeste 6 mjeseci, a kako vam kažem, za 6 mjeseci bit će prostora za neke nove dogovore, možda i dugoročnije. I ono što ste sami spomenuli, da u ovom momentu niko ne može da predvidi cenu gasa na svetskom tržištu, koja verovatno će da varira i tokom čitave sledeće godine. Naravno, mi se uvek nadamo da će ona biti jeftinija, međutim, ako cena bude i viša,
ja sam opet optimista da ćemo mi neku cenu postići koja će biti najpovoljnija za Srbiju. Interesantan je tekst u Srpskom telegrafu da kaže da Vučića ruše po receptu iz Bolivije, jer kaže pre dve godine bivši otporaš Srđa Popović hvalio se slikama sa vođom ekoloških protesta, zvuči poznato, zar ne, stoji u zagradi protiv Eva Moralesa. Da li je ovo sad isprobavanje i pokušaj, s obzirom da znamo da generalno je predsjednik Srbije mudar kao i njegova porodica, uvek se nešto desi tokom nedelja, ako nije napad, znači, direktno, onda je indirektno. Možda zamislite recept iz Bolivije. Ja ne znam gde se nalazi Bolivije. Šta sam želeo da kažem? Stepen agresivnosti koje pokazuje na ovim protestima upravo ukazuju na neke potencijalne događaje. Pošto znamo za recept, pošto znamo za neke, da kažem, u narednom periodu neke korake koje će oni napraviti, ja mislim da tome treba da se stane definitivno na put, da se prestanu sa tim napadima, pogotovo na porodicu predsjednika Vučića, da se oni bave sobom, da se bave ono što sam rekao svojim programom i da jednostavno svi smo dužni, predsjednik države, svi smo dužni da negde učestvujemo u tom prstenu, da zaštitimo predsjednika, da zaštitimo ne samo predsjednika, nego i svakog građanina Srbije i da jednostavno se vratimo u normalnim stvarima, da radimo, treba preživimo, treba da pobedimo ovu pandemiju. Toliko ima stvari koje treba da uradimo, što ga ide da se tučemo programima, a ne da se tučemo fizički batinama i motkama. A koliko su, ajde kažemo, ove ekološki te stranke relevantne i, ajde kažemo, validne što se tiče tih kampanja, jer zagađenje, da, i vi, ja, i bilo ko od nas udiše ovaj vazduh, koristi resurse, jednostavno niko od nas nije lud da zaboravi i da jednostavno neguje, ajde da kažemo, tu ekološku svest kod svakog od nas. Čini mi se da se zloupotrebljava taj termin ekologija. A vi sada i kad završavate neku školu u kojoj ima neki od predmeta koje se zove ekologija i slično. Verujte mi da se mnogi odlučuju za ekologiju i kažu to je budućnost. Svuda u svetu je zagađenost na većem stepenu nego što je bila, pa i kod nas, pa i mi smo deo sveta. Što je i normalno, ja bih volao da je manje i da je nema uopšte, međutim to je očigledno naše okruženje. Ono što sam želeo da kažem, to je da je dobra priča za njih kad se bave ekologijom, ali na pogrešan način. Svuda u svetu se izdvajaju velike pare. Znači tu je, da kažemo, caka. Tako je, velike pare za te ekološke pokrete, pravac ekologije i tako dalje. I mnogi upravo i crpe i finansiraju se iz inostranstva vezano za ekologiju. Jer mnogi projekti prolaze, neću da kažem da svi prolaze. Nije dobio neko se nije obratio. I to im je to jedan put. Oni naravno te pare koje su dobile za određene projekte moraju da opravdaju. Mislim da ih oni opravdaju to na pogrešan način i da po tim nekim gestom ekoloških pokreta u stvari pokušavaju da naprave kolonu koju sam spomenuo malo pre. Adriana, ili imaš ti? Ne, da li smo sve spomenuli? Da, nismo. Koronu. Sve nam je važno, korona svakodnevnica, stiže novi soj, omikron, na aerodromu kažu spremne mere za borbu protiv omikrona, bit će testirani putnici koji dolaze iz neke od 7 rizičnih država. Ono što vidimo jeste da se da pojedine države ulaze ponovo u lockdown, pooštravaju se mere. Kod nas možemo da zaključimo da su ove postojeće mere, naročito kada je reč o COVID propusnicama, bez obzira na to što nisu uvedene 24 sata dnevno, ali od 20 sati jesu, bar vidimo smanjen broj novoobolelih. Sad, da li će to ostati tako, idu praznici, raspusti, možda zimovanja, ti neki skupovi, susreti i imamo prilike da vidimo razne skupove koje ipak nisu po merilima epidemijskih mera. Kako vi vidite ovu situaciju? Pa slažem se sa vama, a sa druge strane, da kažem, ovaj četvrti, ali to bio četvrti ili peti talas. Ovo će biti peti. Peti talas. Mi smo ovo suzbili, cifre padaju, to je dobro, međutim broj umrlih i dalje ne pada drastično. Tu smo oko 50, što je ozbiljno u ovom momentu. Međutim, mere koje će biti donete, verovatno sutra,
mislim da sutra zaseda krizni štab, sutra, da, i, da. Je upravo da i mi sprečimo dolazak tog soja iz tih nekih 7-8 afričkih, južnoafričkih republika i država, tako koliko sam razumeo, i da jednostavno ne dozvolimo da se nešto tako pojavi. Bit će određen karantin 14 dana svakom i naravno oni koji su oboleli, oni će biti odmah smešteni u Batajnicu. I mislim da smo dosta naučili o ovoj koroni, da smo pokazali kad imamo 6.000 i 7.000 dnevno obolelih, da umemo da se nosimo sa time, bez obzira što su nam bolnice bile i zdravstveni radnici preopterećeni. Ali dalje mislim da je najbolji faktor da to suzbijemo vakcina. A jel mislite da je vreme za velike skupove sada? Pa da vam kažem, vreme za skupove nikada nije ni bilo. Međutim, mi moramo da se vratimo u normalnom životu, koliko toliko. I da apelujemo. Ali u ovoj borbi ne možemo pobediti tako. Na taj način ne, ali da kažem da se svi, pa ako smo svih 50.000 vakcinisani. Vakcinisani mogu da se zaraze i da prenose virus. Mogu da se zaraze, ali da kažem, suzbili smo na neki način i to umanjili verovatnoću zaražavanja. A i verovatnoću da ćete da prenesete neko. Naravno, ono što je najbitnije, mi moramo normalno da radimo. Mi ne smemo da se zatvaramo. To niko ne... Da, ali niko neće da kaže, Andreja, da jednostavno, ja sam slušala isto jednog infektologa, čovjek je rekao da, vakcina, ali svakako svi moramo da radimo na ličnom imunitetu i na našem, što mentalnom, što, ajde kažemo, imunom sistemu i jednostavno to je prioritet. Ali očigledno ljudi se opuste, ja primio sam vakcinu i zaštićen sam. Ne, mere postoje, ti trebaš da se na neki način štitiš i dalje i da vodiš računa o sebi. To što smo primili vakcine, to je dobro. To je dobro, ali, da, naravno, neko nije, to nije dovoljno. To nije, naravno, da moramo nije... da vodimo računa, da moramo u zatvorenom prostoru, ako je propisano da se nose maske, ali ljudi, mi propisujemo da nosimo maske, mi treba da ih nosimo kao društveno odgovorni. I zbog sebe, i zbog naše okoline. Znači, jednostavno, sve to zajedno i da spomenemo na kraju koliko ljudi je bilo uskraćeno za ovo vreme, što nismo bili do kraja društveno odgovorni da se leče po nekim drugim osnovama, po drugim bolestima. Tako je. Ne postoji samo korona. Mi smo zaboravili, da. Posledice toga ćemo tek osetiti i da napomenem koliko samo košta jedan dan proveden u bolnici. Jednog čoveka, mi smo svaki dan imali između 6.000 i 7.000 obolelih koji su bili po bolnicama. I sada brojimo samo mrtve od korone, ne brojimo od drugih bolesti, od karcinoma, tako, od srčanih oboljenja i tako dalje. Jer će i posljedice da budu tek... Pa ne samo posljedice, nego i generalno ljudi oboljevaju, ne mogu da rade kontrole kao što je nekada bilo, jer su zdravstvene operacije, ni operacije. Ja volim da i na svom ličnom primjeru, ne volim da na nekim tuđim primjerima, da kažem da evo i posle nepunu godinu, kako sam preležao koronu i vakcinisan sam Pfizerom, nije ni bitno koja je vakcina, bitno se vakcinišete. Ja i posle godinu dana osjećam posledice. Verujte mi, ja i jutros kad sam dolazio i noću sam osjetio, kažu da je bio neki pritisak. Nezgodno. Znači, osjećam sve nešto što nisam ranije osjećao. Tako da mora da se pazimo, iako smo je pobedili u nekom momentu, preležali, verujte mi, to nije kraj. Moramo da budemo do kraja, ovo ne može još dugo da traje. Ali sigurno u narednoj godini, do kraja godine, možda početkom i 23. mi ćemo se susretati sa raznim sojevima, i način da to suzbijemo, da budemo društveno odgovorni, da nosimo maske, da se vakcinišemo i da jednostavno svi zajedno ovo što ste i rekli da poradimo i na sopstvenom i ličnom imunitetu. To je najvažnije. Mnogo hvala, Andrija. Hvala vama i uvek mi zadovoljstvo što vam ovdje na Studiju B da se vidim i da pričamo o ozbiljne stvari. Dobro, hvala. Andrija Jorgić, direktor časopisa Borba, bio sa nama u prelistavanju. Na našem YouTube kanalu imate sva naša prelistavanja.